Ti si duži, imaš duže ruke. Hoćeš prvi da probaš? Ajde, ajde, probat ću. O, daj mi bateriju jednu. Jel možda se prođe sigurno? Pa pazi, ja sam prolazio i manje je bilo tih, te nasloge zemlje. Naš. Čekaj, moram da se pripremim. Juju, bojim se baš. Samo proceni na koju će stranu, na bok moraš da budeš. Juj, ne znam prvi, brate. Ne, proći ću ja, ne znam kako će one. Proći, Škemara će proći svima. Proći mogu mu bojica. Ja sam parak, ali mi je frka. A? Jel ti frka? Meni nije. Ja znaš kakav je trip. Meni trip samo prvi da prođem, da se ne zaglavim, da nema ko da mi izvuči tamo. To ga stripujem. Učimo to, da, u stvari, samo ćemo spokupiti. Učimo te za noge. Ne, ne, ne. Nismo baš krupni, vi ste malo... Oni se. Ja imam kukove kao strina. Hoćeš da probaš, ajde. Čekaj sam nešto, mi je strašno. Jer gledaj, kad najdeš novu krivinu, onda imaš taj kao najuzaniji deo. I tamo, pazi, imaš ono pola metra ovako na dole. Ovo nije najuži. Ne, najuži, najuži. Ne, postaje, vidi se rupčaga ogromna, znaš. Ajde, probaj, čekaj, ono dođi. Ajde. Ajde, pusti ga da uđe. Mačka. Kumić, namesti li se. E, a nemojte da odete, da se. Prođi. Prođi. Nemoj da vidim leš ovde. Dakle, ako vidim leš, ustraću se, ništa mi drugo nije strašno. Ajde. Uvijem ti se. Snimatelj Nikola, koji je najsitniji od nas, skupio je hrabrost i rešio da krene prvi. I prošao je. Dužina ovog tunela je oko 2,5 metra. Sad je red na mene. Moram priznati da mi nije baš svejedno. Ja, ljusko. Čekaj, čekaj, ne, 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 ide, ide. Sam se uhvatio za nešto. Sve super. Prošao. O, izašao. Uju. U, nisam se kroz provlačio nikad kroz ovako nešto. U, bilo je frk, brate, bilo je dosta strašno, onako. Najgore, kad kreneš da ulaziš, ne, baš strah uđe, onako. Onda posle dođeš na pola i shvatiš neba nazad. I prolazi. I onda posle, kad se uhvatiš za nešto, tu si, vidiš da si izašao, i onda izguraš. Sad čekamo Danijela. Ajde, Danijeli, mi pre tebe. Ovde nije toliki problem kao ona. Jeste usko i ovde, ali ne toliko kao ono. Nakon ovog prolaza imamo još jedan sličan, ali ne toliko zahtevan. Znači, ovde se spuštam na stomaku za razliku od one. I posle malo mučenja ulazimo u srce Mandine pećine. A imamo šta i da vidimo.
Daniel kaže da je ova pećina bogata, puna je pećinskog nakita. Kao što možete da vidite, pogledajte ovu lepotu. A samim tim što je teško ova kuća u nju, onda bude još lepša. Samo da ne oštetimo nešto, ne možemo, a? Ali je prelepo, brate, vidi ovo. Ovo se stvara milionima godina, je li tako? Za jedan centimetar treba nekih 100 godina. 100 godina za jedan centimetar? To ti je neki najčešći vid pećinskog nakita. Stalagmiti su kao gmiže od ove, a stalaktiti vise. I nekim dužim periodom, hiljadama godina, recimo, zavisi od količine vode, od sastava krešćaka koliko se on brzo rastvara, neki prosek je 1 cm za 100 godina, posle nekih 1000 godina stalagmit i stalaktice spoje i nastane ovako jedan pećinski stup. To je sada čvrsto, tako? Da. Što dublje ulazimo u pećinu, ona je sve lepša. Ne zna čovek gde pre da gleda. Pećinski nakit se nalazi gde god da okrenete glavu. Posle onog prolaza od nekih pola metra, sada imamo ovde visinu oko 15 metara. Neverovatno je. Znam koliko je stari. Pa, potiče iz Vladinog doba. Pećinski medved iz Vladinog doba, kostru koju su uspeli skoro ceo da sastave, odnesen je za Beograda deo kostiju koji je bio višak. Pošto su naši dva skeleta, jedan deo koji je bio, ali nije mogao da se sastavi, ostaje ovde u pećini u ovom džaku. Inače, pored ova dva kostura, kada je istraživana pećina 80-ih godina, pored ova dva kostura polarnog, odnosno polarnog pećinskog medveda, pronađena je i obanja risa. Obanja risa je stara nekih 200 godina. To znači da je pre 200 godina ovde bilo stanište risa, baš ovde u ovoj pećini. E, a zanima me, jesi ti išao do kraja pećine? Da. Pećina je, da, išao sam do kraja. Pećina ima jedan mali deo koji je kružen, ali dolazi se do kraja. Ima dosta gline ovako, tu se nalaze neke arheološke sonde kada su vršena istraživanja pećine. Pećina ima svetih miševa, što je čini jako lepo pored ovog prelepog nakita i ima ovih fosilnih ostataka iz Vladinog doba. Ovde završavamo našu posetu pećini, je tako? Da, i sad ćemo da odemo negde na površinu gore. Gde nas sad vodiš? Pa ja na jednu od najlepših vidikovaca, Lazarevo kanjona. To je to što se tiče pećine, idemo napolje i pravac Lazarevo kanjona. Jako je dobro. Jako je dobro. Ovo je najteži deo, mislim jedini težak deo posle sve uživanje.